Tiareco, Tiareco, Tiareco. Oj moramo Tiareco, bolesno se ja odreko. Oj moramo Tiareco, bolesno se ja odreko. U dolini Velike Morave, nedaleko od Paraćina, u selu Šavac, mladi domaćin Dušan Mijajlović izabrao je, umjesto Austrije gde mu žive roditelji, da nastavi tradiciju pokojnog dede Miodraga Rekordera centralne Srbije u proizvodnji pšenice i ječma. Danas obrađuje 40 hektara plodne moravske zemlje. Seje pšenicu i kukuruz, bavi se tovom junadi i gaji ovce. Koji su najvažniji faktori za uspešnu proizvodnju kukuruza, kako izgleda predsetvena priprema zemljišta i kakva je situacija u tovnom govedarstvu u priči koja sledi? Oj moramo mutna vodo, mutna vodo, mutna vodo. Oj moramo mutna vodo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Jedno od najlepše uređenih dvorišta govori o domaćinima više od 1000 reči, tako? Hvala. To je supruga zaslužna. Supruga zaslužna. Radovi su u toku, je li tako? Priprema da, se uređenje sad, dvorišta. Da, bilo je hladno vreme i malo tako da vršimo pripreme. Ali predivna je trava i dobro, velika kuća. Jedan dobar domaćin, ovdje mlad domaćin, 35-6, koliko godina, Dušan 36. Mijajlović ili Mijajlović? Mijajlović. Mijajlović. Ostao u Srbiji i pored toga što su mu roditelji u Austriji. Roditelji, kompletna familija, jedini. Jel da? U selu. A vi ste odrasli ovdje, pa nije čudo da... Da, baba i djeda su me čuvali od malena. Sestra od 2 mjeseca, meni od godinu dana i tako. Inficirali vas s poljoprivredom? Pa tako nešto. Ali da kažemo, Dušane, malo o selu. Ovo selo je staro, pominje se još u povelji Ravaničkoj kneza Lazara. Kažu da je jedno nastalo posle Kosovskog boja. Pa da, prvi Šavac kao prvi Šavac. Šavac je bio na ušću reke Crnice i Morave, pa je preseljen ovde, na ovoj sad trenutnoj lokaciji. Zbog čega? Zbog poplava? Zbog poplava, da. To je nebranjeni deo. Sada su, posle toga su postavljene i brane. I tako da Šavac je sada na ovom mestu, a pre je bio na ušću i prve komšije su nam bili Vrapčanci. Jel da? Da, a sada su... A sada su? Sada Čepure i Paraćin. Znači malo selo? Malo selo, da. Ali staro? Staro i lepo. Mijajlovići se pominju kao učesnici balkanskih ratova, Solunskog fronta. Vaši preci su, dakle, imaju... Pa da, mi smo stara familija ovdje, znači... Od početka smo u Šavcu i to je to. Dakle, sam se doselio, baš nisam upućen, ali znam od 1880. godine znam sve rođake. Imamo stablo, da. Znači, porodično stablo seže u prošlost, ali sigurno su došli možda sa tim seobama, sa Čarnojevićem. Pa, verovatno. S obzirom na to vreme koje pominjete. Čime se bavi stanovništvo ovdje? Veliki broj stanovnika u inostranstvu, jel da? Šta vi kažete? Koji procenat? Baš je veliki procenat u inostranstvu, znači posle 2000. godine kada su ukinule granice, što se bi se reklo, bez vize, dosta ljudi otišlo. Mi smo nekada bilo baš ono poljoprivredno selo, radili smo i papriku i kupus i sve to, a sad to već veoma mali broj ljudi radi. Moj dede imao strugaru nekada, radio je, bio je drugar, posle toga je prešao na poljoprivredu, bio je rekorder godinama. Bio je za centralnu Srbiju? Za Srbiju bez Vojvodine. Znači bio je 5-6 godina za redom. Rekorder po prinosu, po proizvodnji. Prinosu kukuruza, kukuruza pšenice? Ne, bio je za pšenicu i ječam. Za pšenicu i ječam. Da, kukuruz smo slabo radili dok nismo otkrili kako treba da se radi. Jel da? Pa pričat ćemo danas o tome. Bavite se, dakle, čime se bavi sve vaše gazdinstvo? Koliko hektara vi obrađujete? Vi ste ovdje jedan veleposednik, mogli bi se reći, u ovom kraju. Pa da, što se tiče zemlje u svom vlasništvu, ja mislim da imam najviše u Paraćinskoj opštini. Možda ima neko više, ali stvarno ne znam. 40? 40.
I sve obrađujete vi, dajete pod zakup neki deo ili uzimate nešto? Pa imam nešto, sam malo dom moje pod zakup, malo lošiju zemlju. Imam nešto pa bolje sam uzao u zakup i tako. Je tiha, mesec gleda sela, kraj Morave. Svud se čuje sapnu planka, nežna uspavanka. Dušane, ti si doktor za ratarstvo više nego za stočarstvo, je li tako? Da. Evo, reci nam ovde na koliko hektara je pšenica, na koliko hektara kukuruz, kakav je odnos snaga, s obzirom da imaš 40 hektara koje obrađuješ? Ove godine 24 hektara imam, 25, sad nisam baš izveo matematiku pod kukuruz i imam oko 14 hektara pšenicu. Ali u kojoj fazi pšenica? Krajem februara, početkom marta i uopšte je bilo vreme za prihranu. Koji je posao sada oko pšenice? Pa vidite ovako, moje pšenice dobijaju oko 5 kg veštačkog đubriva, 2 kg mešavina, 2 kg an i kilogram do kilogram i po kanidem. Zbog zemlje, da ne bi kiselio zemlju, izbacio sam ureju totalno iz pšenice. I pšenica je veoma mučno ove godine posejana, znači bilo je dosta kiše, bilo je blata, nije moglo se pore, nije moglo se tanjira. Neki put idemo samo tanjiraču, primenimo bez oranja. Ali ove godine sam morao da orem, jer je bilo kaljavo za tanjiraču, a poslije bilo kaljavo da se dreljači i tako da se veoma mučno posajala pšenica. Kako će se to sve odraziti na prinos? A pšenice su dosta dobre. Kako su posajene, dobro su za sad. Dobro, znači, su biće možda i dobra godina s obzirom da... Pa biće. Znači, pšenica je divlja biljka, ona to... Kad se najmanje nadaš, ona najviše iznenadi. Kukuruz je toplo ljubiva biljka, a pšenica? Kakvu ona temperaturu traži za nicanje i ovde za porast? Pa pšenica, ona, čim se malo seti toplije vreme, ona brzo napreduje. Jel da? Ima sad i ove sorte koje su fakultativne, koje se može sejati i u jesen i u proleće. Imam neku pšenicu sa baš sejao i u... Koje ste vi seme uzeli? Jeste deklarisano seme? Pa da, znači 100% po deklarisanim semenom idem. Šta ste, koje ste sorte ove godine? Pa ove godine... Ja najviše volim naše domaće sorte, zato što su najkvalitetnije. Najbolji hektolitar, najviše proteina, najviše glutena imaju naše domaće novosadske sorte. Izuzev NS40S. Dobro. Koja je više nekako po meni stočna. A ove godine baš nisam ni jednu našu domaću sortu posejao, najviše sam išao KVS i Sangentini hibride. Evo, traktori ovde samo cirkulišu iza naših leđa. Šta danas obavljaju poljoprivrednici kad je ovakav dan pun kiše? Šta kažeš, Dušane? Za pripremu zemlje za setvu. Da kažemo šta se obuhvata priprema zemlje za setvu kukuruza. Sad je u toku priprema, to drljačenje. Da, pa ljudi greše pa koriste tanjirače. Tanjirače se ne koristi sad u proleće. Jel da? Zbog čega? Pa zato što ako moraš da tanjiraš, na primjer, ako moraš da tanjiraš, ja to kukuruz ne bi ni sejao na takvoj zemlji. Kukuruz traži lepu pripremu zemlje, da bude sitna zemlja, da je zimsko oranje, znači prolećno oranje, tu je već 50% manje prinosa. Kad je pravi moment za setvu u kukuruz? A to je mesec aprila. Koji je to datum i kako ovde u vašem kraju? Pretpostavljam da ovaj odozgo diktira taj datum, ali... Kukuruz je specifičan po tome da se seje kada zemlja se ugreje. Znači, to može da bude mart, može da bude april, može da bude maj. Mada ja volim i malo da posejem kukuruz kad bude malo hladnija zemlja. Što će reći ove godine, kad će to biti? Pa iskreno, u toku sledeće nedelje. To je znači polovina aprila. Da, ja volim kukuruz da posejem da se malo pomuči u nicanju. Da bi pustio koren malo dublji, jer kad ga posaješ u idealni uslovi, on brzo ode gore i koren jednostavno zaboravi. Ne ukoreni se dobro, jel da? Pa da, koren jednostavno ne ostane, ne ukoreni se dobro, ne pusti dobar koren. I posle na prvu sušu, sušom period, to jest, on oseti to.
Zatvorili ste brazu, jeste se bavili zatvaranjem vlage? Jesam, zatvorio sam braze sam zatvorio relativno kasno, trebao sam malo ranije, ali zbog smrtnog slučaja i zbog korone dedine nisam... smrti. I zbog prelažene korone nisam stigao pre, bio sam u karantinu 15 dana. Kakva je situacija u selu što se toga tiče? Pa sad teška. Trenutno smo i dobri, jedno vrijeme skoro pola sela bilo pod koronom. Dušane, vi ste promotor hibridnog semena, Dekalb, da kažemo. Da. Evo, kad ste krenuli saradnju sa Dekalbom i kako su vaše iskustva? 2017. godine, znači posle 2017. godine, ta godina je mene unazadila za 3 godine. Zbog čega? Pa suša je bila kod nas, tona po hektaru je bila prinos. Dobro, ali što se tiče Dekalba, kako se on ponašao? Te godine ga nisam sejao. Niste. Posle toga sam krenuo, zato što kod nas ovde u Srbiji narod je dosta neupućen. Ljudi misle da ako poseju na 30 cm u razmaku redu, da će da suše kao da će da preteraju sušu, ali u suštini ne znaju da sejali na 18 ili sejali na 30, ako je suša, neće da ima pa neće da ima. Znači, savjet je? Gusta setva. Gusta setva. Šta to podrazumeva? Koliko gusta setva? Od 70 do 80 hiljade biljaka po hektaru. Tri džaka, je to da kažemo. Znači, tri džaka po hektaru. Da, mada Dekalb se pakuje po 80 hiljade zrna. Kako se borite sa korovom? Šta je bitno da se korov, pre nego što krene nicanje, da se on suzbije? Korov kako nemamo. Nemate? Samo barova hemije, tu korov nema. Jel da? A dengo na crno ili do trećeg pera. Ja lično u trećem peru prskam na dengom i ubacam još jedan za širokolisno i to je to i više ne ulazim u njivu. Kad ste krenuli sa Dekalb semenom, da li ste odmah sve površine uzeli sa posejali Dekalb semenom i koje hibride, znamo da postoji više vrsta, za koje se opredeljujete? 2 godine sam radio ogled dok sam shvatio koji hibridi trebaju, to jest dok sam uvideo koje hibride treba da koristim. Znači koristim 50-68, 50-31 i 50-75. Oni su se pokazali najbolje, zbog čega ste... Da, kod mene. Naprimjer, kod drugaru Ćupriju, on 49-43 koristi, a kod mene taj hibrid je najgori iz Dekalba. Jel da? Tako da to nikad ne možeš da pitaš nekog šta da sejem. Moraš da probaš prvo pod manju površinu više hibrida pa da vidiš šta ti tebi prija na tvom terenu. Bili u braku sa deda Miodragom? Pa bili smo 60 godina, skoro i više. 60 godina. U 23. godinu sam bila. Od 23. godine? Da, 23 godine sam imala. I čime ste se vi bavili najviše? Stoku. Jel da? Muž mi bio u Švajcarsku. Ja sam sa sinom stala tu radila. Sin išao u školu i pomagao mi. Spartali smo s konji. Radnici dovede. Ja idem s radnici na njivu. E, posle došli iz Švajcarske, pogodio s drugaru. S drugom. I poljoprivredu radio. Bio je prvi tuna. U okolinu. Rekorder u proizvodnji. Jest. I on je Dušana u stvari pridobio za poljoprivred. Dušan od deteta voleo na traktor, voleo da pomogne dede i predelio se i na školu i na zemlju. Pa da, ne možeš zemlja bez škole. Sada je kako ovo vreme ovako došlo. On pritisao zemlju. Deda Miodrag je najviše brinuo ovde o štali. Evo čujemo da jedan bik ne može da prežali njegov odlazak. On se stalno oglašava. Koliko ste vi izrodili dece sa deda Miodragom? Jednoga sina. Jednoga sina? Da. I on je u Austriji? On je u Austriji, da. Thank you.
Šta je starije u vašoj tradiciji, porodično ratarstvo ili govedarstvo? Deda se bavio jednako i jednim i drugim, jel da? Pa ne ide jedno bez drugo. Ne ide, pa tako je. Da, to je zatvoren krug. Pa da. Evo, reci, problemi u tovnom govedarstvu unazad par godina postoje. Pa postoje. Kakva je trenutna situacija? Šta možemo da kažemo? Pa trenutno radiš džabe, a možda čak ideš i u minusu. Sad neka matematika, tu nema nikakva matematika u suštini. Jel te, ako daš 300 evra, ti mora da mu kupuješ veštačko mlijeko. Mm-hmm. Do 2-3 meseca. I ono nije jeftino, ono je koliko 5000 je džak, 25 kilograma. Mm-hmm. To s čas ode. Ako kupiš patele veliko, ono ide 556 evra. Mm-hmm. Od 2 meseca, 2 i po meseca. A kad je bila najbolja cena? Pa prošle godine, pre pandemije, ja sam dao na 2,10 evra. Tu je možda 2,10 evra, 2,15 evra po kilogramu, to je najbolja cena na koju sam prodao bikove. Nikada nisam dao skuplje. Ti ako platiš 550-600 evra tele, 1,5 evra dnevno ne pojedu. Znači što se tiče koncentrata, sena i to, znači ja mislim da je to sasvim realno da 1,5 evra pojedu. Najmanje, da. Pa da. 365 dana mora se čuvati bik. I koja tu matematika dođe kada ti njega daš za 1000-1100 evra, ne znam. Koliko posla ima uopšte ovde oko tova bikova? S obzirom na vaše obaveze u ratarstvu, je li to velik posao danas? Ta bikovi su velika obaveza, a mala zarada. Da. Znači, iskreno ja to planiram da ugasim, što bi se reklo, proizvodnju bikova. Džabe najrentabilnija ovca koja ne jede u svojoj kući. Da. Jel, da li su ove ovce neispaši, koliko su neispaši, koliko su zatvorene? Kakva je situacija? Pa ja imam sreću da imam veliki plac ograđen, skoro hektar, 80 par ari. I tako da mi služe kao kosilica. Jel da, mnogi vas služe kao kosilica. Pa to mi stajsko đubrivo nije zanemarljivo. Pa da, to ima i napred. Koja je ovo rasa? Pa, ja kad sam počeo da čuvam ovce, ja sam krenuo sa Ile de Francom i onda vremenom sam izmešao ih sa domaćom ovcom. Tako da je to mešavina neka. Da. Zašto ste uzeli Ile de France? Kad ste uzeli? Koliko dugo se bavite ovčarstvom? To od dede, je li tako? Pa ne, 15. godina. Jedan zet je predložio, kad je video kako pati muku sa trimerom da kosim kravu, kaže, što ne uzmeš ovce da čuvaš? I tako mi je doneo, on je da, inače prodaje to. Ovce i doveo Ile de France. I tako, znači nisam imao neko iskustvo. Jel da? Ali u suštini najbolje meso ima Ile de France i domaće ovce. Jel ima neke fajde od te vune? A vunu već imam 3 godine, što ih šišom već čuvam 3 godine, nemaš kome da praviš. Na tavanu stoji vuna? Džabe bi dao nekom, samo da ju očistiš, bi se rekla. Kakav je vaš plan sa ovčicama? Hoćete li ih zadržati ili... Naravno. Jeftinije su one nego gorivo za košenje. Znači, bolje ovčice. Ima neko jagnje, pojede se. A ili ovo pastorala, ne može se zamisliti jedno lepo domaćinstvo i gazdinstvo bez ovaca. One čine tu pastoralu. Koju slavu slavi porodice? Sveti Nikolu. Svetog Nikolu, da. Tako da nije Ali, Đurđev dan ovca. Slavimo letnjeg i zimskog i imamo 3 litije. Tako da, pa tako je, letnje je u maju. Plus 2 deteta, 2 rođendana. Tako da, jagnjići sve idu za sopstvene potrebe. Uopšte ova godina dozvoljava da se prave neki planovi, kako vidite neku blisku budućnost, u kom smeru? Pa neki moji planovi budućnosti su da napravim otkupno mesto. Uh-huh.
pošto kod nas nema u Paraćinu, nema nijedan ozbiljan otkupljivač da otkupljujem kukuruz, pšenicu, soju, suncokret. Poljoprivredu, znači, verovatno proširit ću, ali je mnogo problem zbog toga što kod nas u Paraćinu nije urađena komesacija, njive su male. Tamo razradiš neku njivu, pojačaš ju đubrivom i tako to, gazda ju vrati pa da pola evro skuplje drugome. I tako da... Nemo... Onda se računica gubi malo. Pa gubi se, njive su dosta zapuštene. Koliko je što obrađeno zemlje? Ima, dosta, ima neobrađenih parcela? Pa kod nas u suštini sve se obrađuje, bar velika većina zemlje se obrađuje. Znači... Bez obzira što je veliki broj žitelja ovih sela okolini Paraćina u inostranstvu. Pa, dosta narod je otišao iz inostranstva, znači, ali opet dosta se i radi. Sad nemam ova sela preko autoputa, zato što smo mi podeljeni, znači, od autoputa prema Zaječaru, od autoputa do Morave i od Morave prema Juhoru. Znači, ja govorim za naš teren, znači, od autoputa do Morave, tu se skoro sve radi, ali to je u suštini najbolja zemlja u Paraćinskoj. Najplodnija zemlja. Najplodnija u Paraćinskoj opštini, da. Lazare, ti si koliko, znači, koji razred prvi? Prva godina srednje škole. Koja škola? Mašinsko elektrotehnička. Šta, kakav je tvoj plan? Gde vidiš sebe? Je u poljoprivredi ili negde u... U nečem drugom? U nečem drugom. A u čemu? Pa u računarima. Jel da, to je pretpostavljam nešto s čime sam sad preokupiran. Da. Ali čujem da ideš u muzičku školu. Šta sviraš? Harmoniku. E, morat ćeš da nam osviraš neku omiljenu, omiljeno kolo svoga dede. Jel hoću. Da? Jel hoćeš? Hoću. E, dobro. A da čujemo Luku, sviraš saksofon? Da. Ko ti daje časa? Pa Vlada Limpijević iz Jagodine i nastavnik Periša iz Požara. A jesi čuo za Sašu Stevića Keca? Kupi se saksofon od njega. Jesi kupio njega saksofon? A da. A, pa to mi kaži. Kakav je očuvao Saša Keca, je očuvao dobro saksofon? Pa da, pa mi smo uzeli od njegovih roditelja, on je bio u Švajcarskoj tada. Lazar i Luka, u kom smeru vidim, znači, da se muzički obrazuju? Da. Je li budućnost možda u toj muzičkoj karijeri, kad je reč o Srbiji? Definitivno da. Ali previše ima muzičara u Srbiji, pevača. Ima mesta za sve? Pa ima, da. Pa eto, nadam se da se vidimo ponovo, šta predlažete? Kad bude setva ili žetva? Kada bude žetva ili berba kukuruza, da dođete. Pozivam vas da vidite kako izgledaju prinosi. Rekordera u centralnoj Srbiji.